Koliko je važan trenutak u kojem su poruke poslate, kao i na kakvu podršku Nemačke Srbije može da računa, za Dnevnik govori predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Dobro jutro, hvala što ste došli u Dnevnik. Dobar dan vama. Ja sam jutros pogledao sajt Nemačke vlade i bio ponosan na svoju zemlju. Ponosan na svoju zemlju zato što retko na tom glavnom njihovom sajtu može da stoji Srbija jeste i bit će važan partner Nemačke. Prosto to je velika stvar za nas i ljudi u Srbiji treba da znaju 4,4 milijarde evra naše trgovinske razmene. To je ubedljivo najveća cifra. To govori o broju ljudi koji u našoj zemlji zarađuju svoj novac prodajući robu, usluge i sve drugo Nemačkoj. 1,9 milijardi je naš izvoz za Nemačku. Da, 10 puta veći u odnosu na prethodnu godinu. Tako je, 10,3% veći u odnosu na prethodnu godinu, a 3 puta veći recimo u odnosu na 2007. godinu. Ja mislim da to mnogo toga govori. Istovremeno 43.000 ljudi imaju posao u nemačkim kompanijama i nemačke kompanije, neke za koje su ljudi do sada čuli, dakle Leoni u Kraljevu, Kromber, Schubert u Kruševcu, jedna velika privatna kompanija u Čačku, uskoro nemačka porodična firma otvara svoje pogone i bit će još jedna važna i velika investicija o kojoj ja najveće verovatno od toga i sa najvećim brojem zaposlenih ljudi o kojoj ja još ne mogu da govorim. A ili možemo bar neke detalje, budući da smo videli na sajtu, što je vrlo neobično, hrvatskog inovatora i proizvođača električnih automobila, gospodina Rimca, da se jedna velika automobilska industrija sprema da otvori pogon u Srbiji? Ja ne mogu to na takav način da kažem, niti je tu sve istinito, ali nešto imamo o čemu ne smijem da govorim. I nadam se i ćutim, jer je to dogovor sa investitorom, dakle kada oni budu završili sve pripreme i kada sve bude potpuno jasno, onda ću izaći pred javnost i sa ogromnom radošću saopštiti šta je to što mislim. To je za jedno mesto u centralnoj Srbiji i to će biti za jedan veliki, veliki region Srbije, rekao bih, ne gotovo spas, već budućnost i velika budućnost i ogromna nada. A u kom roku, možemo li bar to da znamo? Ne zavisi od nas, zavisi od investitora, ali verujem da već uskoro kreću sve pripremne radnje, do kada će zaposliti. Broj ljudi koji neko misli da tu zaposli prevazilazi čak broj ljudi zaposleni u RTB Boru i u Železari, onda vam je jasno o kakvoj velikoj stvari za našu zemlju znači. Da, ekonomske teme nismo ni sumnjili da ćete postići saglasnosti, da ćete imati dobre razgovore u vezi sa tim. Međutim, politički odnosi, odnosi Beograda i Prištine, nešto su o čemu ne postoji potpuna saglasnost sa zemljama članicama Evropske unije, pa i sa Nemačkom. Vi poslednjih nedelja sve češće govorite o neophodnom kompromisu između Beograda i Prištine, o tome ste i juče govorili u Berlinu. Pa koliko se razlikuje taj kompromis, kako ga gleda Beograd i kako ga gleda Berlin? Razlikuje se, naravno. Nemačka je priznala nezavisnost Kosova, mi nismo. I velike su razlike. Ja mislim da me juče kancelarka Merkel nije kritikovala samo zato što je poštovala moju hrabrost da iznesem drugačije viđenje i neka rešenja koja nisu u saglasju i nisu stereotipna rešenja, nije sve u skladu sa onim što bi moglo da bude očekivano. Ja sam rekao, ja sam spreman da čujem svaku reč kritike, ali ja moram da kažem šta mislim po tom pitanju. I ja zaista mislim da je važno da postignemo kompromisno rešenje. Ukoliko ga ne budemo postigli, imaćemo teške političke i ekonomske posledice u budućnosti. Mi igramo, slušao sam malo Nebojšu jutros kod vas na RTS-u, pa bi ja deo njegovog da iskoristim izlaganja. Dakle, mi igramo partiju šaha bez dame i topa. I pokušavamo da dođemo u situaciju u kojoj bismo izvukli pat. Nekako da naše kralja sateramo u ćošak, a da njihovi pešaci nam ne dozvole da se pomeramo i da izvučemo remi. I u gotovo nemogućoj situaciji, dakle, jer da se mi ne lažemo, mi smo i 99. i 2004. i 2008. samo gubili. I ništa nije na našoj strani. I danas u toj gotovo nemogućoj situaciji pokušavamo da izvučemo neke remi. I uspeli smo, ako ništa, da se vratimo za tablu i da pokušavamo koncentrisano da igramo makar sa damom i topom manje. Zato je teško ponekad razumeti primedbe koje dolaze iz Srbije, u kojoj svi
kibiceri koji nikako ne bi da preuzmu odgovornost, posebno ne da igraju sa takvim kvalitetom i sa tolikim figurama manje, čekaju samo da budete poraženi i da vas okrive za to. A moj posao je da se borim za Srbiju i da pokušam i sa damom i topom manje da izvučem remi. I to ću nastaviti da radim. I nije mi problem, makar me svi osuđivali i u zemlji i u inostranstvu. Što se kancelarke Merkel tiče, ona je žena ozbiljna, odgovorna i saslušala je to što imam da kažem. I mi ćemo nastaviti različite razgovore, pokušati da analiziramo sve modalitete, jer ja ne mislim, za razliku od svih drugih, da vreme radi za nas. Mogu ja da ustanem od table i da se sklonim od table. To što ćemo da držimo zamrznutu poziciju na table neće nam vratiti ni damu ni topa. A da li nam je onda taj unutrašnji dijalog koji se vodi već nekoliko meseci kupovina vremena ili gubljenje vremena? Nije nam ni kupovina. Svakako nam nije ni kupovina ni gubljenje. To je prvo da ljudi počnu time da se bave, da to krenu da sagledavaju. Jer ja vas sada pitam, Nado, pošto svi u Srbiji sve znaju. Tako sam i sinoć pitao jednog novinara, a kažete mi šta je vaše rešenje, ali da ga prihvate Albanci. Pa rekao je, ne znam. Dakle, budite pošteni prema sebi, a svako će kroz dijalog sebi da postavi to pitanje, a koje je to rešenje Kosova, a da ga prihvate i Albanci? Da nemamo sukobe u budućnosti. Da ne razmišljamo o tome kako će deca da nam žive sutra, nego da znamo da će to da bude mnogo bolje. Dakle, i onda ćete da sami dođete od toga i kažete, ej, pa baš i ne znam i mnogo je teško, dajte da nešto uradimo, ne samo da zvocamo protiv nekoga. I u tim okvirima, bez obzira na posledice političke, mi ćemo nastaviti da se bavimo budućnošću i da donosimo rešenje za budućnost. U skladu sa tim, hoću da kažem građanima, da smo mi u prvom mesecu ove godine imali rast bruto domaćeg proizvoda od 4,2%. Ako prvi kvartal bude 4%, drugi kvartal, ako ne bude mnogo lošije od toga, neka bude i 3,5%, dakle, to će nama već sredinom ove godine, ukoliko predsednica vlade sa tim bude saglasna, imajući u vidu činjenicu da ćemo, da je po zakonu o budžetu predviđeno da imamo deficit u februaru 25 milijardi, dakle, od januara u prva dva meseca 12 milijardi, mi ćemo imati suficit od oko 12 milijardi, sutra bih morao da sačekam. Dobro. Da vam kažem. Dakle, to je opet za nekih 170-180 miliona evra bolji rezultat od očekivanog u samo prva dva meseca bez onih jednokratnih uplata Telekoma, EPS-a ili bilo koga drugog. A šta će to značiti? Da se vratimo na ono ako se predsjednica vlade bude složila? To će za ljude da znači da ranije idemo na povećanje plata i penzije. Dakle, i to je ono za što se borimo. Bolji životni standard, ali taj bolji životni standard mora da bude zasnovan na stvarnim rezultatima, a ne na političkim odlukama. Ne na glupostima koje slušam svakog dana. Sve je besplatno u Srbiji, sve treba bude besplatno. Besplatno da bude sad, kad je neko stvorio novac. Za razliku od situacije i bankrotstva do kojeg su nas svojevremeno doveli. I ja naravno hoću da iskoristim ovu priliku, ako mi dozvolite, i ne bih vas previše zadržavao, da kažem građanima Srbije jednu stvar. Ovde, jer sam na ovoj televiziji najčešće napadan i meta najbrutalnijih napada, bez mogućnosti da odgovorim, čak i bez mojih predstavnika stranke koju vodim da odgovore na brutalne laži i neistine. Slušao sam u poslednjih 15 dana da sam ubica. Slušao sam da sam kriminalac. Slušao sam kako imam 7 kuće i tako dalje. Ne, imam samo jedno i to minimalne kvadrature nekretninu. Izvinjavam se što su moj otac i majka i pre 30 i pre 40 godina radili pa su imali i izgradili i kuću i stan i tako dalje. Samo što to neko krije. Izvinjavam se nekome što moj brat od 46 godina ima stan, znate, za koji i dalje plaća kredit u Švajcarcima i posle 15 godina od kada je taj vlasnik. I želim građanima da kažem da mi se ne samo nije uvećala imovina familije Vučić, familije čitave, već se smanjila u poslednjih 5 godina od kada sam predsednik. Ovo mi je važno, kažem, zato što sam ja predsednik svih građana i hoću da ljudi znaju da na pošten, veoma pošten, odgovoran i marljiv način obavljam svoj posao. Ja o njima da govorim neću ništa. Ni da li su krali pare po manastirima, ni šta su sve drugo radili, njihova stvar. Dakle, mene samo zanima da ljudi u Srbiji znaju ono što su činjenici i ono što me je najviše zabolilo. Sve to što su pričali gluposti, ubice, lopovi, zna narod kakve su to gluposti. Ali je neko od njih izmislio svojevremeno Milovan Brkić kako sam tukao ženu i kako sam ne znam ni ja šta. Ja toliko prezirem i toliko se gadim ljudi koji tuku žene inače.
da bih uveo najtežu moguću kaznu za takve prestupnike. Ne postoje gori gadovi, ne postoje odvratniji ljudi. I da takve laži koje nikada niko nigde nije izgovorio, niti postoje, niti imaju veze s realnošću, ali postoje zato što oni polaze od sebe, jer oni tuku žene. I od male Goce Uzelac ispred Pinka, da ne pričam šta imate u policiji od prijava njihovih supruga i tako dalje. Gospodine predsjedniče, zašto je sve to tema beogradskih lokalnih izbora i svakih drugih u ostalom? Zašto svaki put moramo da... Zato što, draga Nado, jedina tema njihova je mržnja prema meni. Njima su propali životi ako ne opsuju nešto i ako nešto ne slažu protiv mene i protiv moje porodice. A šta drugo da kažu? Da oni kažu da će da izgrade metro, pa već su 15 puta to govorili. Da oni kažu da će da izgrade nešto u Beogradu na vodi, pa to su govorili decenijama, pa nisu. Da, ali ako oni kandiduju takvu politiku, takva politika dobije odgovarajuću podršku na svakim prethodnim izborima, zašto je neophodno da svaki put demantujemo i dokazujemo? Reći ću vam, ja ne dokazujem. Ja sam, ako ste videli, iskoristio 2 minuta, ne vređajući nikoga drugog, da samo građanima Srbije kažem kakve su to neistine. A ja mislim da je mnogo važnije da ljudi čuju šta je to što neko nudi. Ono što mi nudimo, dakle, to su stvarne stvari. Da, uradit ćemo metro. Da, narode, za vas od Batajnice do Ripnje uradit ćemo kanalizaciju posle toliko godine, jer imamo mnogo više novca nego što smo imali. I to je moj program. Nikog od njih gotovo da nikada i ne pominjem. Pa njihovi spotovi koji su kod vas nisu zabranjeni, a jedan naš je zabranjen samo zato što je njihova slika stajala, iako je govorio suštu istinu. A njihovi spotovi govore, ej, ne pada vam na pamet da glasate za broj 1. Dobro, spotove, kampanju, to zabranjuje druga institucija ili odobrava. Samo vi tražite da onaj naš zabrane. Da. Vratila bih se još pred kraj ovog razgovora. Malo pre smo prekinuli priču kompromisu neophodnom, zapravo nismo je prekinuli, nego smo došli do tačke koja me zanima. Kako vam izgleda poslednjih nedelja, imali u Prištini pomaka ka tom cilju? Naime, dok vi govorite o kompromisu, s druge strane u Prištini se govori i najavljuje diplomatska ofanziva kako bi se preostalih 5 članica Evropske unije ubedilo da treba da prizna nezavisnost Kosova. Kakve su... A to je smešno, to su za njihove interne igre i na to se nasmejete i terate dalje. Uopšte ne želim da se poredim sa njima. Kad već pričate o kampanji sutra, zamislite, poslednji dan je kampanje, a ja ću da budem sa Juncker Mogherini, ali i sa Tačijem. Hoćete sastati sa Tačijem u Sofiji? Pa da, pretpostavljam. I zamislite tu divnu kampanju u kojoj vi morate, ali moj posao je da budem predsednik Srbije i da ne mogu da gledam kad su neki opštinski izbori, gradski izbori, da li u Boru, Aranđelovcu, Beogradu. Moj posao je da radim za interes građana Srbije, a ne da biram vreme i mesto sa kim ću se sastajem, da li mi to odgovara ili mi to ne odgovara. Sastaću se sa svima njima sutra u Sofiji, razgovarat ćemo. Ja mislim da oni nemaju, za ovo što mi radimo ovde u Srbiji, potrebna velika snaga i potrebna je hrabrost. Zato što, kao što sam rekao, svi kibiceri od ozgo samo čekaju kad će da vas pljunu ili onako kako je to jutro se Nebojša rekao, gledaju kako da pomognu kamen koji neko gura uzbrdo, da sve one koji ga guraju, da ih strovale nizbrdo. Dakle, naš je posao da mi radimo svoje. Što se tiče Prištine, ja ne vidim ni snagu, ni posvećenost njihovu, ali se nadam da će toga biti u budućnosti. Nije ovo pitanje od jednog dana ili od 2 meseca. Ništa se neće rešiti ni za dan, ni za mesec, ni za 2. Ovo je jedan veliki, veliki proces u kojem mi moramo da razmišljamo o sebi, da vidimo šta je to što je realno, da vidimo možemo li do toga da dođemo ili ne možemo. Ja i dalje mislim da je veća mogućnost da ne napravimo bilo kakav kompromis. I zbog druge strane, i zbog trećih strana, dakle, ali naše je da se borimo i naše je da pokazujemo energiju, aktivizam, želju da razmišljamo o budućnosti. Jer ja sam siguran da mi napravimo nekakav kompromis sa Albancima kojim bismo bili podjednako zadovoljni ili podjednako nezadovoljni. Da bi naša trgovinska razmjena sa Nemačkom išla na 7 i 8 milijardi. A to bi značilo da bismo nezaposleno spustili ispod 5% za godinu, godinu i po dana. To bi značilo da bi nam i plate bile značajno veće. Govorimo o neto platama, obično su u Evropi računaju bruto plate, zato naše ljudi preteruju koliko je ovde loše. Dakle, da bi nam neto plate bile bez ikakvih problema, mi ćemo sami to da izguramo do 500 evra do početka sledeće godine, da bi išli i na 600 i na 700 evra. Dakle, to su mnogo bolje stvari i to znači za budućnost da nam deca ostaju u zemlji, da ne napuštaju zemlju, da možemo da gradimo za najbolje zdravstvene objekte kakav je klinički centar u Nišu, da možemo i graditi u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu, da kao što sam rekao već nekoliko puta, i to je deo tog puta, da
naše žene imaju dijagnostiku za rak dojke, a ne da imamo najveći broj smrtnih slučajeva upravo zbog toga što nam dijagnostika ne funkcioniše. Da pokažemo veću pažnju prema ženama, da pokažemo veću pažnju prema našoj deci. Ako bude moguće, ako ne bude, ako ništa, bit će mi čista savest, uradit ću sve što mogu bez obzira na gubitak političkih poena. Najlepša hvala što ste bili gost. Hvala i vam.